Naš zadatak je samo da pomognemo ljudima da tog socijalista iz sebe izvedu na svetlost dana. Posle toga, izbori su laki. Glasanje ništa lakše. Svako će znati za koga i za koju ideju treba da glasa. Ali dotle, naš zadatak je veoma težak. Istovremeno ovake prilike svečane su uvek dobrodošle i nikad ne smemo da zaboravimo ljude koji su ugradili sebe u ovo što mi danas imamo. I da im kažemo jedno jednostavno, ali iskreno hvala. Ljude koji su ugradili u našu slobodu i ljude koji su ugradili sebe u našu partiju. Hvala im na tome.